Halo, ustajte, alarm zvoni, a to znači da je vreme za školu. Tiffany ne voli da se budi rano, ali mora. O, kako mrzim jutro! Juj! Udarila sam glavom u ormar. Dobro, šta ima unutra? Pa, može da prođe. Preslačim se. Nešto sam zaboravila. Tačno, moja kruna. Nju ću također staviti. Ona je ipak tako lepa i magična. Šta se dešava? U kući je požar! Bežim! Ovo je već druga stvar. Ovaj outfit mi se sviđa mnogo više. I uz njega treba torbica, da. Sad se može ići u školu. Wow, ja izgledam tako cool. Ovaj ranac mi uopšte ne odgovara. Bolje da ga malo promenim. O, da, tako je već bolje. O, Tiffany, zdravo. Šta si uradila? Mnogo ti je lepa torba. Je li to Liv? Ćao, drugarice, ja sam se već spremila. Jel idemo u školu? Je li to košarkaška lopta? Ti nju želiš da ponesteš sa sobom? Pa da, u stvari imam ideju. Eto, kako vam se sviđa ova lopta? A već i nije tako ružna, zar ne? Gotovo, imamo malo vremena. Ajmo brže u školu. Ne smemo da zakasnimo. Dobro, idemo. Devojke su već u školi. Interesantno, da li će drugari iz razreda prepoznati devojke? One sada izgledaju sasvim drugačije. Eto i stigle su. Svi su šokirani njihovim novim izgledima. Sad su definitivno najlepše i najpopularnije devojke u školi. Svi će želeti da se druže sa njima. To je bila Jess. Ja nju tako volim. Ona i ranije bila lepa, a sad je još lepša. Šta? Ona mi je namignula. Kako slatko. Jo? Stanite! Devojke, kako ste se to obukle u školu? Brzo na matematiku! Odmah! Jo, dobro. A šta vi stojite? Brzo u razred! Uskoro počinje čas. Ja uopšte ne žele da uče. Da, stvarno? Jo. Tišina! Tišina u razredu! Vidite ovo. To je vaš test koji pišemo danas. Jesu svi spremni? Nadam se da jeste, jer će od ovog testa zavisiti vaša konačna ocena za godinu. Možete početi. Imaćete samo 50 minuta. Srećno svima. Šta da radim? Ja uopšte nisam spremna. Kako da ovo rešim? Učiteljica ima na stolu test sa odgovorima. To mi treba. Došla mi ideja. Sad ću ukrasti njene odgovore. Napravit ću portal. A sada uzimam. Samo da me ne primeti. Ups. Neko pokušava da vara, jeli? Dobro, onda Tiffany odmah dobija dvojku za pokušaj prepisivanja. Tako je. Šta? Ne, kako tako? Devojke nisam položila. Kako strašno, šta da radim? Ja ništa ne znam. To su odgovori. Učiteljice sigurno neće dati. Ali ja imam loptu sa sobom. Mogu svima da skrenem pažnju. Da ona zaslepljuje, to su mi htjela. O ne, kakvo je to svetlo. Ja ništa ne vidim. Trebaju mi naočare. Ko to radi? Kakva je to diskoteka počela? Deco, mi imamo test. A gde je Liv? Liv, znači tu si. Pokušavaš da ukradeš odgovore. Nećeš uspeti. I tebi stavljam dvojku. Vraćaj se na mesto. Šta? Sada i Liv ima dvojku. Ja ne smem da dobijem lošu ocenu. Šta da radim? Ja ništa ne znam. Kako se ovo da rešim? I ostalo je tako malo vremena. Ovo je kraj. Hej, Jess, drži odgovore. O, Danny, ti si moj spasilac. Hvala ti puno. O, kako slatko. Nacrtao je to za mene. O!
Šta je to, Jess? Odgovori. Ko ti je dao to, Danny? Onda Danny dobije dvojku. Odlično, imam za proveru sve manje i manje radova. Kako je zla. Ja ću je naučiti pameti. Koristit ću malo magije. Neka se na nju sipa toksični otpad. Da, to ti je zato što si isto tako toksična. Šta ste to uradili? Pogledajte na šta ličim. Kakva sramota. Svi ste kažnjeni i ostaćete posle časova. Svako. Zašto mi se smete? Odlazim. Odlično, sam je naučila pameti. Znači kako da se ponaša sljedeći put. Hvala. A test ja otkazujem. Nema testova, nema loših ocena. Možete svi ići na odmor, prijatelji. Hajde. Jess, tako si cool. Hvala što si nas zaštitila. Posle ćete se grliti, idemo da se zabavljamo. Jess, trebaš nam? Oho, oko čega su se svi okupili? Wow! To je takmičenje za chill dresice. Devojke, želite da probate? Ovo je sjajna šansa da se pokažete. Hajde, vi to možete. Počinjemo. Okej, probat ću. Ja znam da plešem. Juhu! Da, ja obožavam. Ovo je jednostavno. Dobro, ja ću probati. Ovo nije tako teško. Zabavno. Ups, kruna Jess je odletela. I pravo na Danny-evu glavu. Sad je on najbolji momak u školi. A Jess je opet u svom uobičajenom izgledu štreberke. Ona se razočarala. Što? Jess ne sme da plače predamnom. Jess, uzmi svoju krunu. Ona ti više stoji. Ti si za mene uvek lepa. Stvarno? Hvala ti, Danny, ti si najbolji. A što on grli Jess? Ona se i meni sviđa. Sve se završilo tako dobro. Ljubav je opet sve pobedila. Odlično izgledate zajedno. Šta? Sam, zdravo, ti si nešto ljut, šta ti je? Samo nemoj da me tučeš! Otkači se od Jess, ona se i meni sviđa. Jel ti jasno? Šta se ovdje dešava? Hej, ne smeš da diraš mog Danny-a. Sam, sad ću te prebiti. Niko ne sme da vređa mog voljenog. Gubi se. Da te više nisam videla ovdje. Oho, Jess, kako si ga sjajno sredila, ti si nevjerovatna. Mogu li da te ispratim do kuće? Naravno. Hajde da podignemo zajedno. I... Wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam, pa ništa. Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Da, ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstenovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to
završava. Drago mi je, ja sam pravo. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gdje ćeš stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne, ne želim ništa da ližem. Da jedem to? Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno. To je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gdje su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako je bolje? Gdje? Da vidimo. Wow, zlatna krofna, super. Da vidimo. Šteta, neću ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je mare da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. Ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Da, ja ne odustajem tako lako. Obezbeđenje, hitno vamo, ukrali su mikrofonu. Ona ispod stola, uhvati je odmah. Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se. To je jako smišno. Eci, peci, peci, ti mali. Ej. O, sirovi krompir, to je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga ližem. Jane, prijatno. Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidati. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. Hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. A divno. Ko ovdje nije htio da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo?
Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O, da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O, ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O, ne. Sada možeš jesti? Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O, da. Super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O, da. Predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O, ne. Da li su ispali? To je katastrofa. Kako smešno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. O, takva si lepotica, Jane. Jako smešno. Prestani, daj mi to. Kakva sramota. What? Ne razumem šta je tamo. O, ne. Bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O, ne, neću ih ni probati. Loser. A ja ću da ližem. O, ne. Neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O, ne. Uhvatili su nas. Dobro. Igramo pošteno. Hej, čekaj. Vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci. Super, bravo. O, ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Evo omiljene škole. Konačno smo se preselili. Jao, kakav nered. Buba švabe. Sve slomljeno. Kako ćemo da živimo ovde? A vidi kakva velika buba švaba puzi po mom krevetu. Znam šta da radim. Izbacit ću stari i naručiti novi nameštaj. Imat ću ovakvu sobu. A vidi, Sreda. Joj, kako svetlo, moje oči. Ne mogu da gledam tvoju šarenu sobu. Ja ću uraditi ovakvu. Kako mračno i dosadno. Zatvori. To se zove stil. Kupit ću puno dobrih stvari. Otvorit ću, sigurno je to moja narudžba. Prođite. To su moje police. Dobar dan, uđite. Kako sam srećna. Kakva lepa polica. Ovdje će stati mnogo stvari. Krevet za gospođicu je spreman. I igračke su također postavljene. Završni dodiri. To. Ostaj da stavimo ribicu i okačiti sliku. Jastuci na krevet. To je to. Super, hvala vam. Ćao. A vi ste najbolji majstori.
Sad je to zaista divna soba. Presrećna sam. Prestani već. Idem u svet boje i dobrote. Ja ću sve uraditi sama. Slatka zvezdica. Šta to radi? Moram obeležiti teritoriju. Gotovo. Šta je to? Ne smeš ulaziti na moju teritoriju. Stvar, donesi mi kutiju. Požuri, imam puno posla. Konačno, poklopac ne treba. Dakle, šta imam ovdje? Crne daske, odlično. Zašto tako galami? Ovo ću za sad staviti ovdje, a ova će mi trebati. Stvar, dodaj mi bušilicu. Baci mi. Zupčanik i još jedan. Da, ja sam pravi majstor. To je to, krevet je spreman. Stvar, daj mi građevinsku heftalicu. Hvala. Napravit ću nadstrešnicu za krevet. Potrebno je nekoliko minuta. Sada ukrasi. Uzet ću karton i zalepiti ga na zid. Imat ću pozadinsko osvetljenje i njega treba zalepiti. Stvar, idi tamo. Jesi se zaglavio? Stvar, u redu, mogu i sama. A ti ide odavde. Uzet ću sintepon i zalepiti ga ovdje. Jao, kakav mekani zid. Ali nešto nedostaje. Šta? Stvar? A ti nisi glup, upravu si, treba mi boja u spreju. O da, sivi oblaci podižu raspoloženje. Stavit ću zavese. Jao, veličanstvena, mračna i jeziva soba je spremna. Nikad ne bih ušla tamo. Malo dekora, lepih crnih stvari i globus. A ovdje ću okačiti svoju crnu ljuljašku. Veoma sam zadovoljna, ja sam genije. Tam, taratam. Joj, kakvi su to užasni zvuci. Ne čujem muziku. A, to sreda svira. Dobro, onda ću uzeti svoj zvučnik i mikrofon. Da, moj omiljeni roze mikrofon. Pevat ću svoje omiljene pesme. Da, radi. La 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 la. Jao, kako glasno. Znam kako da eliminišem smetnje. Volim glasnu muziku. Ko je isključio svetlo? Šta se desilo? Sad će biti moj omiljeni ples. Mračni ples. A, evo u čemu je stvar. Pa dobro, vidjet ćeš ti, njeni. Šta? Opet svetlo? Tako je. Stvar, dođi ovamo. Moramo nešto učiniti. Što? Hej, ne diraj to. Ne može. Pusti to. Ostavi ga. Dok te lepo molim. Neću. Ojoj, stvar je pala u akvarijum. Sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovdje? Utopio se. Prestani da paničiš. Nije se utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Tako je, uskoro će stići. O, već je stigla. Evo je moja narudžba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovdje. Hvala, čao, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice, obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, njam, divno. O, ja sam gladna. Stvar?
Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo? Šta je to stvar? Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše, nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba. Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlavaću Enid. Enid. Šta je? Kakav užas! Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smešno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. Disko kugla izgleda baš moćno. Plesat ću do jutra. Da je toliko svetla. Kačit ću je ovde. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao, društvo. Imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posetu, zabavit ćemo se. O, stigli su, dolazim. Pogledajte kako je lepo ovde. Hajde da zapalimo selfie. A ovde mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfie. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? Bežimo odavde. Brže, bolje da budem kod sebe. Imam ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. O, stvar, šta to radiš? Jel to voziš fingerboard? O, jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme. Ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču. Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Dobro, daj da vidim. Ne, stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te oterala? Prestani, pusti moju kosu. Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar. Dosadilo mi je to. Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kaves. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Ćao, čao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala. Moram stići da ofarbam kuću. Bravo, Oliver! Odlično si obavio to! Upoznajte kiberpsa. Zove se Oliver. Moj najbolji drug i ljubimac. Kakvo je to kuće? Prvi put vidim. Druže, nemaš dlaka. Identifikacija objekata. Ispred mene pravi pas. Šta radi? Jao, greška. O ne! Moj pas Oliver je pao. Druže, kako si? Ne reaguje. Ne! Jack, daj da te pomazim. Šta je tamo? Opet je Denis mislio nešto? Moram staviti struju na ogradu da bi ovaj pas Jack nikad ne bi mogao da uđe u naše dvorište. Da, tako je.
Izgleda da je između Dene i Phoebe sukob, a vlasnik kiber psa protiv vlasnika pravog psa. Da vidimo kako će živjeti zajedno. Okačit ću na krov sunčanu bateriju. O ne, Oliver, hvala ti, obožavam te. Kako je lepo imati jakog kiber psa. Koga treba napuniti? Da, sad se možeš puniti direktno na polju. To je tako cool. Sad će u dvorištu uvek biti energija. Moj vlasnik je najbolji. Također moram staviti satelitsku antenu da bi hvatala signal. Oliver, kako je tamo dole? Je li dobra slika? Ne, mutna je. Okreni još. Okej, sad ću. Kakva je sad slika? Savršena, savršena, savršena. Nikako ne mogu da otvorim vrata. Olivere, pomozi mi. Laserski vid je aktiviran. Kako moćan zrak. Super. Hvala. Ovdje ću staviti druga vrata. Jača. Da, tako je mnogo bolje. Šta je ovo? Neonska traka. Cool, daj mi to. Odlično, sad ću ukrasiti našu kuću. To će biti mnogo lepo. Wow, ekstra. A sad mi treba par tastatura za upravljanje. Oliver, hajde pokaži kako se to radi. Wow, to je super. Naša kuća se tačno vidi iz svemira. Pa šta? To je veoma dosadno. O, Jack, šta si mi doneo? O, kako slatko. To je tvoje čebe sa šapama. Šta ćemo napraviti od njega? Tačno. Hajde da ga stavimo na krov. Treba mi samo čebe i spajalica. Odlično. Baci kocku, Jackie. Šta dalje? O, došla mi ideja. Hajde da ukrasimo zidovi kobasicom. To je moja omiljena kobasica. Daj. Ne, Jack. Nemoj jesti naši ukrasi. Samo sam probala. Dobro, sad ću sipati pesak ovdje. Tako je. Sve mora biti ravno. Odlično. Jack, pomozi mi da stavim pločice. Naravno, ovdje jedna pločica. I ovdje jedna. Phoebe, napravili smo tako lepu stazu ka našoj kući. Da, sad je vreme za igranje. Jack, hvataj. Sad ću. Stranac. Tanjir. Uhvatit ću ga. Kod mene, tu. O, Jack, svaka čast. Najbolji si pas. O, znaš šta? Došla mi ideja. Mogu ukrasiti krov ovim tanirom? Da, odlično. Mnogo mi se sviđa. Tako različite kuće, ali tako lepe. Da vidimo šta će biti dalje. Vlasniku, doneo sam hranu. O, hvala druže. Neću odbiti kokice. Wow, to je baš ukusno. Što, prazno? Ali nisam se najeo. Oliver, donesi još, molim te. Pitam se šta radi Phoebe sa svojim psom. Okreći se, Jack. Hajde, okreći se. Bravo. Jao, zavrtelo mi se u glavi, ali učinit ću sve zbog slatkiša. Jack, hoćeš da se igraš sa lopticom? Hoćeš? Naravno da hoćeš. Doneo sam još kokica. Stop, primetio sam lopticu. Opasan objekat. Treba ga uništiti. Gotovo. Šta? To je bila loptica Jacka. Danny, tvoj robot je uništio našu loptu. Šta, ozbiljno? Nisam ništa video. Ma dajte. To je samo loptica. Oliver, gde je moja hrana? O ne, Oliver se ispraznio. Moram ga spasiti. Hajmo unutra. O, evo prostirke za punjenje.
Lezi ovdje i odmaraj se. A ja ću u međuvremenu srediti kućicu iznutra. Baš je prazno ovdje. Počet ću od mojih figurica. Odavno sam ih trebao rasporediti. Cool. A sad ću dodati osvetljenje. Da, ovako izgleda mnogo bolje. Svaka mi čast. Znate šta? Treba što više svetla. Okačit ću još i neonsko osvetljenje. Super ispalo. Ovdje ću staviti fotelju, a tu će biti igrača konzola. Konačno mogu da igram igrice. Ne vidimo šta je kod Phoebe i Jacka. Jack, sad ćemo i mi srediti kuću unutra. Hajde da stavimo tvoje nagrade na police. O, super! Ti si najbolji pas na svetu. Hoćeš nešto ukusno? Izvoli, dragi. To! Hrana! Obožavam to! Hvala, Phoebe! Kako si sladak, Jack. Ova medalja je za tebe. Zauzimaš prvo mesto za slatkoću. A sad ćemo ti napraviti mesto za odmor. Eto, ovdje možeš i da spavaš i da odmaraš. Kako ti se čini? Super! A ovdje ću okačiti kućicu sa tvojom hranom. Hrana će se sama sipati u činiju. A ovdje će biti ventilator. Hajde da ti sredimo nokte. Moraju biti lepi. Dakle, Danny, Phoebe i njihovi ljubimci imaju predivne kućice, jel da? Zdravo, zdravo! Doneo sam vaše kutije. Bože! Ćao! Ko je to? Zašto je tu samo ruka? Prestani! Hoću kući! I šta je to bilo? Stvari, je li te povredio? Sutra ću ga naći i pojesti njegov mozak. Hajde, uzmite svoje kutije. Da vidimo šta sam naručila. Tačno! Evo mog bacača plamena. Uz pomoć njega ću ofarbati kuću u crnu boju. Šta će mi boja kad imam vatru? Da, tako je bolje. Vatra! Ne volim vatru, Drakula! Jao! Odvratno. Dakle, moja kuća je savršeno crne boje. Sad je treba ukrasiti koščicama. Par ovdje i ovdje. Sada moram pokriti kuću paučinom. Znam jednu dobru čaroliju. Dobrodošli. Hajde, radite. Ko je to? A ruka neće biti suvišna. Stavit ću par na krov. Savršeno. Zombi, šta je to? Daj mi moju kost, odmah. Tako je ukusna. Hoćeš da probaš? Odvratno, marš odavde. Wednesday nije raspoložena danas. Tačno. Telefon? Super. Sad ću pozvati jednog svog prijatelja. Ćao, dođi da mi pomogneš. Dakle, čekam te. Kako brzo. Odličan spomenik. Ja nemam takav. Jao, tako sam dobro spavao, ti si me probudio. Stigao sam, ćao. Odavno te nisam vidio u donjem svetu. Kupila sam sebi kuću. Super. Hajde da počnemo. Prvo treba ofarbati kuću. Sjećam se da voliš zelenu boju. Četkice nemam, ali nije mi žao da isprljam ruke. Jao, ne mogu da se rešim ove farbe. Ostavit ću ti par tragova na kući da ne zaboraviš svog prijatelja. Da. Super. I ne zaboravi na krov. Dodo, sad će sve biti. Na krov ću staviti travu, baš je dobro ovdje. Mekana. Izgledat će super na krovu. A sada treba staviti znak, da bi svi znali da ovdje živi zombi. A možeš li ga malo na stranu? Jel tako? Ne, vrati nazad. Umorio sam se. Hajde ovako da stavim, jel može? Da, super. Jo, je li sve u redu? Da, hoćeš mi platiti? Da, izvoli. To je baš ono što mi treba. Hvala. Ćao, ćao. Vraćaj se pod zemlju. Kako mi je drago što sam pobegla odatle i sada mogu da živim u svojoj kući. Okej, nastavit ću da ukrašavam kuću.
Treba staviti daske na prozore. A ovdje ću okačiti mahovinu. I ovdje isto. Jao, šta je to? To mi treba. Ha. I još par gljiva sam našla. Wow, crv. Njam, njam. Ozbiljno. Zombi se sviđa. Odvratno. Kako sad da zaboravim na to? Možda ofarbati kuću u crvenu boju? Ha. Imam puno krvi. Tako je. O da, to će biti baš lepo. Pogledajte kako lepo krv curi po kući. Da. A sad ću pustiti svoju decu. Leteći miševi. O da, savršeno. A sad mi treba svetlo. I obavezno treba staviti znak da ne volim sunce. Neka svi znaju to. O da. Zombi, marš odavde. Znam da me voliš. Kako slatki pauk. Šta je stvar? Šta je to? Hoćeš sebi kućicu? Okej, sad ću napraviti kuću za tebe. Ali moraš mi pomoći. Donesi mi onu kutiju. A sad mi trebaju crne daske i pištolj sa lepkom. Hvala. Da bih napravila kuću za stvar, treba naneti lepak na dasku, a zatim zalepiti drugu dasku, treću i tako dalje. A sad ću sastaviti sve i gotovo. Stvar, nadam se da ti se sviđa. A sad ću napraviti staz od kamenja. Ovako. Ukrasit ću ogradu paučinom. Izgleda baš dobro. A sada moram napraviti sebi poštansko sanduče. Treba će mi samo daska i lobanja. To je to. A ja ću imati najlepše poštansko sanduče. Savršeno. Stavit ću crveni tepih. Šta je to? Pismo? Volim te. Jao, je li to od zombija? Ne, ne, ne. Zombi, ne sviđaš mi se. Jel da? Kako da ga zaljubim u sebe? Ali došla mi ideja za poštansko sanduče. Napravit ću ga od kanta za zalivanje. Odlična ideja. A evo poštara, zdravo. Wednesday, sećam se vašeg plesa. Zaustavite ovo ludilo. Hajde, stavite pismo i odlazite. Doviđenja, idemo dalje. Hej, za mene pismo. Super, hvala. Nema na čemu. Ne, neću da se rukujem s tobom. Idem ja, doviđenja. Opa, Drakula. Ali to nisu pravi očinjaci, jel da? Ma ne, to je nemoguće. Treba mi čekić. Nešto neće. Možda motorna testera. Koji lepak bre koristiš? Glupi čovek, ja sam pravi Drakula. Što si bacio pismo? Ajoj. O ne, šta to tako sjaj tamo? Je li to sunce? O ne, sklonite ga. Sakriću se u kući. Tačno. Unutra nisam ništa sredio. Sad ću popraviti to. Prvo treba ofarbati zidove u crvenu boju. To mi je omiljena boja. Kako lepo. A sad ću staviti na pod crveni tepih. O da. A na prozor ću okačiti crvene zavese. I obavezno sliku. Na njoj je nacrtan moj pradeda. Okačit ću ogledalo da bih mogao da se gledam u njega. A dole će biti polica sa češljom. Usput treba se očešljati. Da, tako je. A ovo mi je omiljena igračka iz detinjstva. Tako sam se umorio, treba odspavati. Jel spava? Dete, poljubi moja uspavana lepotica. Niko me ne voli. Jadna ja, niko me ne trebam. Šta se desilo? Tačno. Mogu razmazati bale po zidu. Imaju odličnu zelenu boju. Ispalo lepo. A šta je to? Zemlja? Tačno. Treba je staviti na pod da bi mi bilo udobno spavati. Super. A sad mi treba sto i televizor. Tu će biti stolica.
a pored log. Da, tako je. Na njega ću staviti moje omiljene slatkiše, oči i mozak. A još ću okačiti sliku Drakule. O, tako je lepo ovdje. A pored ću okačiti svoju sliku. Sada imamo zajedničku sliku. Da vidimo šta imam u kanti. Burger i jabuka. Ha, to je jackpot. Moram se odmoriti. Zombi se sviđa. A šta ja da radim? Tačno. Za početak treba sve obojiti u crnu boju. Koristit ću boju u spreju. Tako će biti brže. Savršeno. A na pod ću staviti tepih. Na zid ću okačiti neonske trake. A preko ću staviti vunu i obojiti je u crnu boju. Odlično. Sada imam osvetljenje. Svaka mi čast. Znam da je to prelepo. Tu će biti ormarić sa mojim knjigama. A na zid ću okačiti male kosture. Okačit ću sliku stvari. A u ćoše ću staviti još par detalja. I neću zaboraviti na svoju pisaću mašinu. Moram završiti svoj roman. I ne ometajte me. Moram završiti sve na vreme. Marš odavde. Dođite u posetu. Zapratite naš kanal ili ću popiti vašu krv. A želim šarene špagete. Evo. U mojoj mladosti tog nije bilo. O, mogu ja to. Za početak ću staviti sve sastojke u činiju i promešati sve. Dobro, što je sada sve automatski. A sad ću staviti u testo šarene bombone. Da, tako je. Sipat ću što više bombona da bi testo bilo što lepše. Kakav je to miris? Bolu me oči, šta radiš? A Luk je mnogo zdrav i meni se sviđa njegov miris. I seći ću sveže i zdravo povrće. O, kako lepo! I miris je super. A sad ću sve skuvati u činijama i obojiti špagete. Ovako. Lep sok. Je li već završavate? Onda ću ja uzeti žele medvediće i staviti u čaše. U svaku čašu različite boje. A sad ću preliti sve sokom. Super! Odlično! A sad ću ugrejati to. Treba mi vatra. Oho, kako je moćna! A gledajte, istopila sam mede i dobila tečnost. Sad ću sipati sve to u slamke. Tako je. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. I ukusno. A ja ću koristiti čokoladu. Treba izmrviti, tako je. A sad ću posuti čokoladom svoje špagete. Ovako lepo ću sve servirati. A šta je kod ostalih? Moje žele se stvrnulo i izvadit ću ga iz slamčica. O, kako zabavno! A dakle, stavit ću žele špagete na tanjir i posuti marshmallovom. A završili smo. Pa, hajde da probamo. O, ovo ne izgleda baš privlačno. Opa, čokolada, obožavam čokoladu. Od nje ću početi. Kako lepo. Wow, i ukus je ekstra. Da, baš mi se sviđa. A ovo čak ni ne znam kako ću probati. Dobro. Šta? Koliko luka? Suze mi oči. Ne, sigurno ne. A ovo ću sigurno probati. Kako zabavno.
Mnogo mi se sviđa ukus. I mančmelu jako volim. Ekstra. O, da. Odlučila sam. Ovo jelo je pobedilo. Čestitam. To, pobedila sam. A sada želim od vas ovakav sendvič. Nema problema. Počinjem. Dakle, uzimam testo. Omiljeno povrće. I stavljam sve u testo. Odlično. A sada mešam sve to zajedno. Pogledajte, testo se obojilo. Hej, pazi sa tim brašnom. A ja imam drugu ideju za kuvanje. Treba mi veći tiganj. Dakle, uzimam leveno meso i jaja, a zatim začine. Da, odlično, bitno je da ne preteram. Sada to sve treba promešati. Pomoći će mi moje borilačke veštine. O, kako sam jak. A sad ću ispržiti slaninu. Slanine ne može biti previše. Super. A na prženu slaninu ću staviti mleveno meso. Baš lepo miriše. Stisnut ću ga malo. O, da, super. Odozgo ću narendati sir. Znam da svi vole sir. Super. Sira ne može biti previše. A nakon sira opet ide mleveno meso. I pokrivam sve to slaninom. Da, to je to. O, negde nešto gori. O, kako zanimljivo. Zagledala sam se i sve mi izgorelo. Šta da radim? Znate, imam ideju. Sad ću naručiti nešto. Brza dostava. Odlično. Wow, da, baš to sam čekala. Stavit ću ovaj aparat sve sa stojke. Lepinju. Pljeskavicu. Sir. I zatvaram. A odozgo ću staviti jedno jaje. Tako je. Nije loše. A ja moram dodati začine. A limun će dati ribi pikantan ukus. O, kakva lepota. Ispržit ću ribu sa obe strane. Evo je moja zelena zdrava lepinja. O, vruće, opekla sam se. Treba je iseći. Dakle, stavljam list salate, a zatim ribu. Avokado, paradajz. I preliću sve sosom. O, tako je. A volim kad ima puno sosova. A divno. Sada zatvaram naš sendvič. I na kraju ću staviti zastavu. Lepota. Ne, kako je mali ovaj burger. Vidi moj. Moja pljeskavica sa slaninom. O, da, to je prava veličina. Gore ide sir. Što više sira. Malo ću ga istopiti. I naravno, povrće. Nigde bez njega. I na kraju sos. Puno sosova. Zatvaram moj burger. I to je to. Šef je završila. Oho, kakva veličina. Dakle, vreme je da izvadim svoj burger. Ovako, polako sklanjam. Sve vadim. Odlično. Ostalo je dodati povrće. I ukusan kečap. Zatvaram, stiskam i to je to. Eto, sve lako. Završili smo. Oho, kakav burger. Ovo je nešto zeleno. O, kako je mali.
Dobro, njega ću prvo probati. Previše prosto izgleda. A kakav je ukus? Nije nešto iskreno. Dobro, sad ću probati zeleni burger. Deluje mi sumnjivo. Ne, to nije ukusno. A sada, veliki burger. O, pa to je cela pita. Wow! To je nerealno. Pobeđuje najveći sandvič. Tu, a sad sam i ja pobednik. Želim tortu. Ukusnu tortu. A važi. To nije problem za mene. Dakle, na testo ću sipati lep džem. Što više džema. A sada stavljam sve u rernu. A dok se to peče, ja ću popiti nešto. Sok je bio baš lep. Vadim koru. A zatim sipam šlag odozgo. Lepota. Sada stavljam koru druge boje i opet šlag. I stiskam sve trećom korom. Da, one zelene boje. Hej, bako, smetaš mi. A ja se čem, to ti meni smetaš. A meni treba kvadratna torta. Sipat ću fil po krajevima. A da, tako je. A gore stavljam drugu koru. Imam žuto testo, sad ću ga razvaljati. A zatim ravno iseći. Ovako. Savršena kocka. Ali to nije sve. Uradit ću još nešto. Šta? A zašto tako komplikuješ, bako? Eto, završila sam. Pogledajte kakva lepa šara. Kao neko čebe. Šta se dešava? Ovo se može baciti? Da, i ovo isto. Bako, šta ti je? Vidiš da sklanjam sve suvišno. Jo, previše sam odsekla. Ostalo mi je sasvim malo torte. U stvari, imam ideju. Sad ću sve staviti u svoju klompu. Ovako. Da. A sad ću umočiti klompu u čokoladu. O, kako lepo ispada. Zar to nije genijalno? Klompa u čokoladi. O, kako sam pametna. Baš ukusno. A gledajte kakvu tortu sam napravila. Sad ću je ukrasiti dugmićima. O, lepota. Šta je to kod tebe? Šta da radim sa drugom klompom? Ama samo ću baciti. Treba staviti još malo kolača. Šta je to? Klompa? Ko je uništio moju tortu? Ja sam besan. Lašim ga se. Pokvarili ste mi tortu. Neću više ništa raditi. Ups. Završili smo. Kakav dizajn. Lepota. Šta je to? Dobro, moram probati. Pa to je guma. Fuj. Odvratno, ja ne jedem klompe. A ovu tortu ću rado probati. Šarene, nevjerovatno. Divno, oduševljena sam. Opa, i dugmići su od čokolade. Veoma ukusno. Ova torta je definitivno pobedila. Ja sam najbolja, to. Pažnja, sad će mala Ema pokazati jelo koje želi. Wow, želi tortu, to je sjajno. Hajde što pre da počnemo. Još uvek nisam smislila kako da je ukrasim. Tačno, došla mi je sjajna ideja. Napravit ću tortu u obliku dvorca. Biće nevjerovatno cool. Tako je. Sklonit ću višak i gotovo. Bravo. Uzmi roze fil. Hvala, bako. Tačno, moram ga naneti na tortu. Sad ću to uraditi.
Wow, kako lepo ispada. Sad je to roze dvorac. Treba napraviti lepe kule od korneta. Stavit ću još lepu plavu glazuru, tako će biti još lepše. Odlično. A sada treba posuti sve šarenim konfetama. O, lepota. Sada stavljam kule na tortu. Zatim treba dodati malo čokolade. Odlično. I ukrasit ću sve malim marshmallowom. Lepota. Ostalo je staviti roze zastavu, to je to. Bravo, Enid. Ali ja sam smislila nešto dobro. Treba mi čokolada. Puno čokolade. Sad ću sve to rastopiti. Da bi stvari išli brže, koristit ću brener. O da, čokolada se rastopila za tren. Sipat ću je na tortu. A sad ću ukrasiti sve štapićima Kit Kat. Stavit ću ih okolo. Idealno. Samo je ostalo da lepo rasporedim jagode. I na kraju crvena traka. Ovako. Da, moja torta je gotova. Wow, bako, ovo izgleda sjajno. Stani, sad ću vam pokazati zaista dobru tortu. Trebam naneti crnu kremu na tortu. Odlično mi ide. Stvar, treba mi kalup. Hvala. Znao si da mi trebaju baš lobanje. Sad ću staviti u kalup tečni marshmallow i sad čekati da se sve stegne. Gotovo. Mogu izvući bele lobanje. Ukrasit ću svoju tortu. Ostalo samo da ofarbam lobanje u zlatno. O, savršeno. Sada posljednji sastojak. Sirup od jagoda. Ja ga obožavam jer podsjeća na krv. Sipat ću malo više sirupa. Gotovo. Može se probati. Prijatno. Wow, ove torte izgledaju tako zanimljivo. Najviše želim da probam ovu kulu. Tako je ukusna. Enid, svaka ti čast. O, a šta je baka spremila za mene? Da vidim. Izgleda baš dobro. Skinut ću traku i brzo probati Kit Kat. Wow, baš je lep. Opa, tu su moje omiljene jagode. Bako, ti odlično kuvaš. O, što je to ovdje? Wednesday me opet pokušava uplašiti. Dobro, moram probati njenu crnu tortu. O, ove lobanje su baš ukusne. Hoću još. I torta je ekstra. Koga da izaberem? Da, Wednesday je pobedila. To, znala sam da sam najbolja. Pitam se šta sada želimo? O, to pizza. Super. Hajde da počnemo. Čekajte, ko to tako lupa? Jao, Enid, prestani. Prestani da tučeš testo, niti ništa uradilo. Hajde da ti pokažem kako treba razvući testo. Treba ti 2 oplagije. Bako. Još par udaraca i gotovo. Eto, vidite? Da, super, ali ja ću smisliti nešto drugo. O, znam. Napravit ću testo za picu od žvake. To je genijalno. Kako sam pametna? Samo treba doneti svu hubabubu koju imam, a zatim razvući testo uz pomoć specijalnog vozila. Da, gotovo. Moja slatka pizza je spremna. Bako, kako ti se čini? Da, znala sam da će ti se svidjeti. A ja moram staviti punjenje na testo. Prvo paradajz sos. A zatim mnogo sira. Odlično. A sad ću uzeti, šta je ovo, pepperoni? Ne, ja ću iseckati tikvicu. Da, tako je mnogo bolje. Bolje od vaše kobasice. I naravno treba moj omiljeni paradajz. I obavezno ću dodati brokoli. Idem do rerne. Nadam se da će ta pizza izgoreti. A ja ću nastaviti da spremam svoju mračnu picu. Stvar, treba mi pomoć. Možeš mi doneti još jedan komad?
Hvala. Sada stavljam punjenje. Prvo peperoni i malo crvene paprike. O da, idealno. Ostaje samo da napravim duge crne šape. To je to. Moja pizza pauk je gotova. Ali prvo je moram lepo ispeći. Napišite u komentarima kako biste nazvali ovog pauka. Mislim da mu odgovara ime Karl ili Dan. Hej, Bak, ovdje smo. Jao, za malo da omašim sto. O, Wednesday je opet napravila neko čudovište. Enid, a zašto tvoja pizza još nije gotova, a? Još uvijek nisam smislila punjenja. Iako znaš, došla mi je sjajna ideja. Ovo je pizza od žvake, zato ću staviti na nju sve slatko što mala Emma voli. Sigurno će joj se dopasti marshmallow i male žele bombone. O da, lepota. Ostalo je dodati što više roze konfeta i to je to. Gotovo. Veoma originalno. Wow! Jao, kakav strašan pauk! Valjda nije pravi. Dobro, sad ću ga probati. O, zanimljivo. A šta je ovo? O, ne! Kako ljuto! Ne, ovu picu sigurno neću jesti. Wednesday, ti me uopšte nisi zadovoljila. A šta je ovo? Samo povrće i testo? Bako, ovo nije čak ni pizza. Strašno. A šta je Enid napravila? Wow, kakva lepota! Izgleda super! O, je li to žvaka? Cool! Enid, ti si najbolja! Znala sam da ćeš napraviti najlepšu picu. Dakle, pobedila je Enid. Wow, stvarno? Ovo je tako neočekivano. Šta li je sada smislila Emma? Opa, koktel. Zanimljiv izbor. Moramo što pre početi da spremamo pre nego što ona još više ogladni. Meni je već došla jedna mračna ideja. Treba će mi moj kotao i knjiga čarolija. Sad ću pročitati čaroliju za najbolji koktel na svetu. Da, Emi će se sigurno dopasti. Moram staviti sve te sastojke. Malo ljubičaste fante. Odvratnu sluz iz nosa ljubičastog čudovišta. I ovu žabu. Dok se moj koktel sprema, ja ću ukrasiti čašu. Treba će mi crveni kiseli sirup i zlokobne konfete. Zatim sipam koktel u čašu. Stvar, treba mi šlag. Hvala. Napravit ću kapicu od šlaga i ukrasiti sve žele bombonama. Nije mi dovoljno slepih miševa. Dodat ću još žele oči. Obožavam ih. Sipat ću malo kiselog džema, staviti slamčicu i to je to. A Wednesday, jesi li normalna? Eni se to sigurno neće dopasti. Sad ću ti pokazati šta ona voli. Samo treba staviti što više svežeg povrća. O da, ostaje to sve promešati. Pogledajte kakva lepa boja. Ali ovdje nešto nedostaje. O, tačno. Moram dodati malo iseckanog povrća da bude još i hranljivo. Dakle, šargarepa, paradajz, krastavac. I ukrasit ću sve zelenilom. Enid, hoćeš da probaš? Miriše užasno. Moram što pre da spremim lep koktel za svoju sestru. Hoću da dodam ukusne kisele bombone. Sklonit ovaj krug i sve sipati u čašu. Gotovo. Ja moram probati. Ovo je jako kiselo. O, tačno. Treba mi led. Bio je u frižideru. Evo ga. Pogledajte, ovo je led u obliku srca. Baš slatko. Stavit ću sve na dasku i izmrviti. Pazite sad. I kija. Jao, pazi. Gotovo. A sada sipam to u čašu. Zatim dodajem moju omiljenu žutu fantu. Jao, koju ne mogu da otvorim. Hajde. Otvori se, molim te. A šta
šta ako te dobro potresem? A to je loša ideja, draga. Zašto? Jao! O ne, sva sam mokra. Dobro, ništa strašno, sa mnom je sve u redu. Samo treba da sipam ostalu fantu u čašu. Odlično. A sad ću dodati malo plavog soka. Dakle, treba se zaštititi. Da, tako je mnogo bolje. Otvaram. I sipam u čašu. Divno. Sada treba sve ukrasiti kiselim džemom i bombonama njort. Ubacujem slamčicu i to je to. Ema, probaj. Zaista, već mogu. Hoću da počnem od... dobro, neka bude ovaj koktel. Ne plašim se tebe. Sad ću probati letećeg miša. Baš je lep. A kakav je sam koktel? Opa, to je jako ukusno. Ovo će skloniti fuj. Dakle, probat ću drugi koktel. Šta? To je povrće, ozbiljno. Mrzim povrće. Hoću brzo nešto da popijem. O, da. Sestra je sigurno napravila nešto ukusno. Wow, Enid je definitivno pobedila, to je sigurno. I ja? Da. Znala sam da ću napraviti najbolji koktel. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. O, da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala mojim vernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Šta? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću učine i kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. Iscedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično. A sad ću premazati sve filom. Napravio sam zelenu jelku. Ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku. Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog sandu. Slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Šta? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? Ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo?
To je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Što? A ovo je jelka? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam! Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo razglednici? O, kakao! Super, treba mi to. Imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. Čaša se zaledila. Previše hladno. Miley, šta si smislila? Hvala na marshmallowu i poki štapićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltesers i kakao. Da, tako je. Ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je. Preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati. Gledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. A moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio. Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. Želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od nutele. Ukus je banalan. Dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je sneško od marshmallowa i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobjeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. Ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako je. A sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. Hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. Dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom.
A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? I ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljivu ukras. I jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljen je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Ha. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow! Nikad nisam videla to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. O da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. O, jo, moj jezik. O, zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovde? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovde? Jo, kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. Šta hoće da jede? Beba želi pomfrit. Ništa teško. Sad ću spremiti. Da, znam recept. Čini mi se da treba sipati ulje. Sipat ću što više, bit će ukusnije. Tako će se sve sigurno dobro ispržiti. Sipat ću cijelo pakovanje. Unuko, šta to radiš? Jao, sad će izgoreti. Treba brzo ugasiti vatru. Jao, u receptima sa YouTube-a to nije bilo. Mogla si da spališ celu kuhinju. Bolje uči od bake. Sad će baka pokazati kako treba. Treba uzeti sasvim malo ulja, smanjiti vatru i staviti krompirići. Eto, može se staviti na tanjir. Uf, baš je lepo ispalo. To je sve za moju nuku. Još samo da dodam kečap. Pomfrit i kečap su savršena kombinacija. Jo, koliko kalorija ima u ovom jelu. Sad ću ja pokazati kako treba. Sklanjam višak ulja. A sad ću motati krompir u slaninu. Ovako. Gore sipam kap džema od brusnice bez glutena. I za ukras ide rozmarin. Kulinarsko remek delo je spremno. A ja sam smislila nešto bolje. Marshmallow od banane baš liči na krompir. A ako još dodam sirup od jagoda, izgledat će kao pomfrit sa kečapom. Moja sestra baš voli slatko. Sigurno će biti oduševljena. Konačno je sve spremno. Beba je se već načekala. Bakino jelo je prvo privuklo pažnju. Klasični pomfrit i kečap. Bebi se dopalo. Pitam se da li će se joj svidjeti jelo za gurmane. Kuvar je uzeo neobičan recept. Ali nažalost nije se dopao bebi. I ostao je poklon od sestre. Liči na krompir sa kečapom, ali to je... Da, to je marshmallow sa sosom od jagoda. Preostalo je zabrati pobednika. Bakino jelo. Da, svaka mi čast. Jo, moje leđa. Šta sad želiš da jedeš? Oho, beba želi suši. Šta je to? Ne znam kako se to sprema. Pokažite baki šta treba raditi. Prvo treba skuvati pirinač na poseban način. Gotovo, dalje radi sve sama. Dobro, baka zna da kuva pirinač.
Fuj, suši sa gadnim algama? Ne, bolje ponovo da napravim nešto slatko ili kiselo. Uzet ću ove kisele trake, dodat ću šlak umjesto sosa, umotat ću žele oko i nekoliko bombona Haribo. Da li ste nekad vidjeli takvi suši? Sad treba uzeti list alge nori i preseći ga na pola. Suvijelo mi se. Kako si uspela? Jer sam ja profesionalac, bako. Dalje sve treba staviti i oblikovati u rolnu. Uvijam i sečem. To je to. Klasični suši Filadelfija sa džumbirom i wasabijem su spremni. Prijetno! Baka ne može da napravi ovi vaši suši. Ne oblikuju se. Znam, strpat ću punjenje u krastavac. Biće i ukusno i zdravo. Dobro je da sam se setila toga. Awesome! Vreme je da se proba. Eci, peci, pec. Prvo ovi. Suši od kuvara izgledaju savršeno. Ukus je također predobar. Oho, kakvi veliki i lepi suši od sestre. I mnogo ukusni. Tako su ukusni da ih beba odmah bira za pobednika. Pa jao, nisi ni probala moj. Hej, bako, probudi se. Unuka ponovo želi nešto ukusno. Ali ne da jede, nego da pije. Ovo je moj omiljeni desert. Treba će nam nekoliko kockica leda. Sipat ću u čašu što više čokoladnog sosa i dodat ću mlečnu čokoladu od Starbucksa. A sad ću napraviti mlečnu penu. Šta je ovo? Izvini, bako, nisam namerno. Kakva je to kesica kod bake? Kafa 3 u 1? Da li će stvarno to dati svojoj unuci? Ajoj, ali izgleda da se baki sviđa ta kafa. Sad ću dodati šlak. Često spremam sebi takvo piće. Usput, ne treba zaboraviti na sebe. Dodat ću još Oreo kolač. Takav koktel treba piti kroz slamku. To je to, moj mlečno-čokoladni koktel je spreman. Ko tako sprema kafu? Užas! Potrebna su sveža zrna kafe. Izmerit ću sve. A sad ću da sameljem zrna i ukuvati prah. Moja kafa će biti mnogo dobra. To je to. Još samo da je ukrasim mlečnom penom. Za razliku od vas, znam kako se pravi. Ja sigurno neću nikog poprskati. I ukras u obliku pahuljice. Odlično. Prošli put se joj nije dopao tvoj ukras. Vreme je da probaš pića. Izabrala je najlepšu čašu. To je divan koktel. I još i kolač ima. Super. Ali to se ne može reći o kafi iz kesice. Da li je baka htjela da otruje svoju unuku? Kafa od kuvara nije loša, ali ništa neobično. Beba bira ovaj prelipi koktel. Da, opet sam pobedila. Sljedeći zadatak za vas. Vafle. Šta je to? I taj recept znam. Razbijem jaja. Dodajem šećer. Sipat ću što više da vafle budu slađe. I mešam. Umorila sam se. Dosta je bilo. A sad se može dodati brašno. Apči! Jao! Bako, žao mi je, opet sam te uprljala. Što više brašna, više ću dobiti vafla. Mada, ipak je to previše. Vratit ću višak. Tako sigurno ništa neće napraviti. Ali stari bakin recept će sigurno uspjeti. Eto, sad mogu sipati testo u aparat za vafle. I ja sam skoro završila.
Odlično mi ide. Čime to hranite, dete? Treba jesti zdravu hranu. Šećer mi neće trebati. Bolje da uzmem tikticu. Na rendaču je dodati jaje i umestiti to sve. Uradit ću to brzo uz pomoć miksera. To izgleda baš ružno. Sad treba ispeći ove zdrave vafle. Oho, svi imaju tako različita jela. Kakav miris, sama bih sve pojela. Ukrasit ću svoje vafle šlagom i voćem. Ovako. Šta je to? A, to mi treba. Med i malo maslaca gore. Jao, kako dobro. Vreme je da izvadim vafle. Zelene je boje zdravlja. Sad treba to lepo servirati. Dodat ću malo zelenila. Belisimo. Opet ona sa svojom zdravom ishranom. Evo, jedi, unuko. Ove vafle izgledaju tačno kako je htjela. Ali šta je to unutra? Joj, ljuska od jajeta. Treba biti pažljiviji kad kuvaš. Šta je to zeleno? I neka trava na vrhu. Ipak će probati malo. Ukus je odvratan, nažalost. Šta očekivati od ovog jela? Wow, izgleda da je malo oduševljena. Pa, sve jasno. Evo pobednika. To je moje jelo. Baka je to spremila. Što? Kakve ukusne bombone, M&M's. Jo, neko dolazi. Moram brzo sakriti svu hranu. Dobar dan, ja sam u redu. O ne, izgleda da je nešto posumnjala. Čekajte, to uopšte nije ono na šta mislite. Šta se ovdje dešava? Kakav užas. Izgleda da ste zaboravili na naše pravilo. Slatkiši su zabranjeni u bolnici. Moram da oduzmem to sve. I ovo isto. Tako je bolje. Jo, ostala sam bez ikakvih slatkiša. Čekajte malo. Tako je. Potpuno sam zaboravila na M&M's koji sam sakrila u gipsu. Jao, tako sam se plašila da te izgubim. To su moje omiljeni bombone. Što? Je li to sve? Imam jednu ideju. Šta je to mi je izmislila? Oho, pa naravno. U tako teškom trenutku vam mogu pomoći samo prijatelji. Mike, požuri. Mi je pao šećer. Za tako opasni zadatak će nam trebati puno hrane. Gde ste krenuli, mladiću? Zabranjeno je unositi hranu u bolnicu. Niko nije obećao da će biti lako. Jao, zdravo, kako je naša beba? Prođite, doktor vas već čeka. Izgleda da je Majku pala na pamet ideja. Mike stavlja svu hranu u ranac. Zatvara ga. Perika. Wow, baš ti lepo stoji, Mike. Šta dalje? Malo karmina. Ova nijansa je baš lepa. Sad uzima ranac i pretvara ga u stomak. Jao, izgleda da ću se uskoro poroditi. Ne, moje dete ne voli kad ga diraju. Hvala. Oho, da li je taj ludi plan stvarno uspeo? Izgleda da mi je još ništa nije shvatila. A ovako? Da, Mike je uspeo da prevari medicinsku sestru, pa vreme je da izvadi zabranjenu robu. Wow, koliko slatkiša! Izgleda da i Mijina komšinica želi slatkiše. Pa, što da ne? Ups. Stani. Šta je to kod vas? Hrana je zabranjena ovdje. Oduzimam taj čips. Joj, izgleda da je jednom pacijentu postalo loše. Hitno mu treba pomoć. Treba mu doktor. Požurite, ne smemo izgubiti ni minut. Šta je s njim?
Mia, izgleda da je ovo jedan od tvojih prijatelja. Zar se ništa ne može učiniti? O, izgleda da je se oporavio. Šta? Je li to stvarno bio plan Mijinih prijatelja? Oho! Koliko slatkiša ima ovdje? Mislim da će tog biti dovoljno za sve. Hvataj! Jao! Jao, medicinska sestra je to sigurno vidjela. Morat će da oduzmete M&M's. Hej, jeste li dobro? Smislio sam još jedan genijalni plan. U ovom kostimu me sigurno neće prepoznati. Za istinitost dodat ću značku. Šta je smislio Mike? Koleginice, vaša smena se završila pre 20 minuta. Bez brige, možete ići da se odmorite. A ovo će mi trebati. Izvinite, gospođice, medicinski tehničar sad ima važnije posla. A Mia uživa u gumenim medvedićima. Jao, nemam ništa. Mia opet nije prepoznala Majka, jer je ovaj put u medicinskoj uniformi. Maj, to si ti? Dakle, Mia može jesti na miru svoje slatkiše. Ne želi nikome da ih da. Oduševljena sam. Joj, izgleda da prijatelji imaju mali problem. Medicinska sestra otkrila je Majkov lukov plan. Sad mu ostaje samo jedno, bežati. Jo, moja glava. Nikakvih slatkiša u bolnici. Moram oduzeti ove bombone. Jo, da li je zaista tako teško zapamtiti jedno pravilo? Mike, imaš li nove ideje? Šta planira da uradi? Košulja, kravata, ogrtač, perika? A sada još i naočare? A, sada shvatam. Mike je odlučio da se ušunja u bolnicu u obliku doktora. Jao, doktore, to ste vi. Danas se osjećam loše. Treba mi vaša pomoć. Glava mi puca. Molim vas, uradite nešto. Naravno, ja sam ipak doktor. Šta izabrati? O, uzet ću ovo. Evo, popijte ovu tabletu. Odmah će vam postati lakše. Izgleda da doktor Mike ima problem. Medicinska sestra će sada shvatiti da to nije tableta, nego bombona. A doktor Mike zapravo nije doktor. Pa ostaje posljednji plan. Bežati. Od tako intenzivnog rada se brzo umoriš. Jadna medicinska sestra je zaspala na radnom mjestu. To je opet Mike. Sestro, bolje da se što pre probudite. Ne smete ovdje. Pa dobro, prođite. A šta je ovo? Jel mi se čini ili ovo? Pa ne. Pokaži šta je maštamo. A sve je tako dobro počelo. Ne ovaj put, Mike. Medicinska sestra je pravi profesionalac. Kako svaki put uspe da zaustavi prekršaje? Kao da čita misli svih pacijenata. Oho, a ko je ovo? Kakvo zanimljivo odelo ima taj pacijent. Je li to čarobnjak? Wow, kako je to uradio? Neverovatno. Izgleda da je medicinska sestra impresionirana ovim misterioznim posjetilcem. Oho, kako je spretno prošao unutra. Izgleda da je stvarno čarobnjak. Naš misteriozni gost je stigao do Mije. Zdravo? Ko se krije pod ovom maskom? Pa naravno, Mike. Opet ti. I ponovo je uspeo da unese slatkiše u odeljenje. Svaka ti čast, Mike. Wow, izgleda da imamo još jednog čarobnjaka. Ako već unosite slatkiše, nemojte to raditi banalno. Najvažnije je biti kreativan u tome. Sad će vam Mike pokazati kako rade pravi profesionalci. Par jednostavnih pokreta i ova ruka napunjena slatkišima izgleda baš kao prava. Joj, moja ruka. Tako me boli. Umirem. Boli me.
Hvala. Mija, jesi li vidjela ovo? Da, slomio sam ruku. Tako me boli. Jao, izvinite. Mike bi trebao da pazi. Ipak se nalazi u bolnici. A evo dugo očekivanih slatkiša. Bravo, Mike! Opet si uradio to? O, da! Koliko Skittles bombona! Obožavam ih! Kada ste u bolnici, samo slatkiši mogu podići raspoloženje. Pa i prijatelji isto. Nešto ukusno? Na primjer, pitu. Hoćete moći? Naravno. A da bih spremila odličnu pitu, treba prvo spremiti testo. Podelit ću ga na 3 dela i dodati u svaki slatki sirup. Da, tako je. A tako će moje testo dobiti lep ukus i lepu boju. Treba sve dobro promešati, a zatim dodati čokoladne mrvice. A od crnog testa ću napraviti liniju. Tako ću dobiti veoma lepu pitu u obliku lubenice. Stavit ću sve slojeve zajedno. A zatim staviti to u činiju i odneti u rernu. O, da. Odlično mi ide. Wow, bako, to je genijalno. Ali i ja imam dobru ideju kako napraviti pitu od šarenog testa. Dakle, formirat ću kikicu, a zatim ispržiti testo u vrućem ulju. Tako će se odmah pretvoriti u divnu krofnu. Eto, sad je mogu iseći na pola. Zatim dodati šlag. I obavezno slatkiše. Da, dobro ste shvatili. Imat ću krofnu sa lepim slatkim punjenjem. Perfekto. Šta to vidim? Nancy, jel ti treba pomoć? Ne, hvala šefe, sve je u redu. Upravo mešam testo sa čokoladnim bombonama da bih ispekla krofne u aparatu. Eto, zatvaram i otvaram. Kako vam se sviđa moj rezultat? Ako mislite da su izgorele, čini vam se, to je čokolada. O, da. Bako, vidi. Odlično, valjda. Dakle, moja torta u obliku lubenice je spremna. Sad ću odseći jedno pače. O, da, lepota. Prijetno mala. Wow, koliko slatkiša. Šta je to? Miris je čudan. I ukus isto. Ne sviđa mi se. Izvini, sestro, ali to uopšte nije lepo. Wow, prvi put vidim pitu u obliku lubenice. Sviđa mi se ukus. Hvala, bako. Wow, neverovatno. Ova krofna izgleda jako dobro. Jedva čekam da je probam. O, da. To je prelepo. Pobedio je šef. Čestitam. O, da. Merci. Jeste već čuli za našu novu igricu gdje treba skupljati suši, krofne i još puno toga? Da, pobedio sam! Pridruži mi se i instaliraj igricu Multidosort u Google Playu ili Apple Storeu. Sljedeći zadatak su palačinke. Jel može? Odlično, mala. A baka je najbolja u tome. Ne slažem se. Jao, kakve veze ima ko kuva bolje? Bitno je kuvati sa zadovoljstvom. Da bih spremila testo za palačinke, uzimam jaje i što više brašna. Wow, a brašno liči na sneg. Uključujem i... Ups, izgleda da sam nešto uradila pogrešno. Ali što? Ne razumem.
A mislim da će unuci biti baš drago ako napravim palačinke u obliku srca. Stavit ću kalup u tiganj, a zatim sipati malo testa i to je to. Kakav miris! A ja volim praviti palačinke na specijalnom šporetu. Tako ih je baš zgodno okrećati. Gledajte kako to rade profesionalci. Da, odlično. Mogu da počnem. Polako. O, da. Prva je spremna. Okrećim je. Gledajte kako mogu. Op, i sve spremno. Šefe, pogledajte moje srce, zar to nije preslatko? Ja, opet oni. Ups, izgleda da je moja palačinka malo izgorela. Ajuj, šta da radim? Ideja. Dok se oni raspravljaju, ja ću ukrasti šefove palačinke. Tako je. Niko ništa nije primetio, svaka mi čast. Evo, šta? Katastrofa. Palačinke su nestale. Treba hitno spremiti nove dok imamo vremena. Dakle, dodat ću kakao i učiniti moje palačinke čokoladnim. Nadam se da ću tako pobediti baku. Da. A još ću nacrtati jednoroga. Znam da ih mala voli. Tako je, još malo. Wow, ispalo je baš dobro. Može da se okrene. Wow, svaka mi čast. Nadmašila sam sebe. Bravo, šefe. I ja sam skoro završila. Ostalo je dodati belu nutelu. O, da. Tako je lepa. A preko ću sipati bombone, što više. Jel super? Da, Nancy. Onda ću i ja dodati nešto. I to će biti javorov sirup i maslac. Nema ništa bolje od klasike. Tako je. Prijatno, mala. Wow! Kako zabavne palačinke! Posebno mi se sviđa jednorog. Sad ću ga probati. Pa ukus nije nešto, ali svakako hvala. Wow! Kako slatka srca! Ko ih je spremio? Mislim da je to bila baka. To je jako dobro. Sviđa mi se. Wow! Palačinke sa bombonama? Ozbiljno? Sad ću probati. Wow! Oduševljena sam. To je jako dobro. Pobedila je Nancy 100%. Ja? To? Jau. Tako sam gladna. Spremite mi, molim vas, ukusnu pastu. Jel može? Dobro, draga, a može? Znam. A mogu uzeti instant nudle i preliti vrućom vodom. Da, to će biti brzo i ukusno. Eto. A bako, kako ti se čini, jeli? Kako si pametna, Nancy. Ali ja ću napraviti domaće špagete. Prvo treba razvaljati testo i seći od njega slatke figurice. Naprimjer medu, srce ili smajlić. U stvari imam bolju ideju i seći ću naziv mog omiljenog kanala. Kako vam se čini, šefe? Bravo, to je genijalno. Dakle, moram se i ja potruditi i smisliti neku originalnu pastu. Znam, napravit ću šarenu pastu. Mala će biti oduševljena 100%. Nancy, kako si ti? Sve u redu. Sad ću dodati u svoju pastu što više topljenog sira, jer ga i sama jako voli. Nadam se da će se i sestri dopasti. Promešat ću pastu sa sirom i to je to.
Zanimljiv recept. A ja ću pomešati španać, maslinovo ulje i pasulj sa sirom. Da, tako ću napraviti veoma ukusan sos za pastu. Sama sam ga smislila. Eto, gledajte. To je divno. A sada mogu staviti svoje špagete. I to je to. Nije loše, bako. Ali ja ću ukrasiti svoju pastu škampama. O, da. Prijatno, draga. Wow, hvala vam puno. Probat ću prvo ove nudle. Miris je zanimljiv. Pa ništa posebno. 100 puta sam jela takvu pastu. A kakav je to zeleni sos? Nije loše. Wow, kako lepa pasta. Pitam se kakav ukus ima. Wow, to je predobro. Sviđa mi se. Dakle, pobedio je šef. Da. Ja, to, najbolja sam. Jeste čuli? Šta? Unuko? Sada svaka ima svoj akvarijum. Baš su cool i veliki. Samo je moj bolji. Kako da ne? Šta je ovo? Sanduk sa blagom? Da vidimo šta je unutra. Neverovatno, kako lepo. Super. Ovo kamenje će mi sigurno trebati. Baš je lepo. A od konopca se isto može nešto smisliti. Samo ga treba malo ukrasiti. Koristit ću roze boju, tako je? Cool. Eto i malo šljokica. U stvari malo više. Wow, lepota. Ovdje mu je savršeno mesto. Cool. Čekajte, šta je ovo? Šta se dešava? A to se, draga, zove nauka. Ja uzgajam kristale i oni su mnogo lepši od tvojih kamenčića. Da, sve je gotovo. Pogledaj kako je lepo ispalo. Oni će biti ovdje, na najvidljivijem mjestu. Divno. Dobro, šta još imamo? I ovo će mi isto trebati. Dobro će izgledati ovdje. Eto, to je lepo za razliku od nekih. A jeste vidjeli ovo? Gledaj kako sladak delfin. On će viseti ovdje. I ovakve divne školjke. Sve za moju sirenu. Jel ti se sviđa? Naravno da ti se sviđa. Ajde, idi plivaj u svom akvarijumu. Šta to radiš? Hej, vrati mi! Šta? Uplašila te moja igračka Ajkula, jeli? Kakva pera je? Došla mi ideja. Moj akvarijum će čuvati puno Ajkula. A ovdje ću okačiti rasvetu. I imam iste ukrase, samo lepše. Dobro, da vidimo šta još imam. Wow, kakva lepota. Savršen ukras za morsko dno. Cool. Da, sipat ću što više, tako je. Da, lepota. Wow, ekstra. Hej, zašto ponavljaš za mnom? To nije fair. Baš me briga. Dobro, gledaj šta još imam. Ovo je prava školjka sa blagom. Treba sve da se sredi da sireni bude udobno u ovom akvarijumu. Pogledajte, zar to nije preslatko? Kakav je to užasan zvuk! To, da, imamo odličan bend. Gledaj kakav sam ti krevet pripremila. Jel ti se sviđa? Jeli? Meni mnogo. Stavit ću ga ovdje. A tu će biti sanduk sa tvojim stvarima.
O, da. Tu ću staviti stolicu i stočić za šminkanje. Ajde, sedi ovdje, navikavaj se na novi dom. Sve spremno. Svaka mi čast. Izgledam prelepo. Šta? Bela se isto doterava. A jesi vidio ovo? Ovo će biti pravi ormar sa haljinama. Stavit će ga ovdje. O, da. Sireno, tvoja soba je spremna, a možeš da se odmoriš. Sedi i uživaj. Moja soba je svakako bolja. Nije istina. Odlučite vi, čiji akvarijum je bolji, pišite u komentarima. Imam ideju za novu sobu. Napravit ću pravu kuhinju. Jel se slažeš, Sireno? Ovo je tvoj frižider sa hranom. Jesi vidio našu novu kuhinju? Baš je lepa, jel da? A meni se mnogo sviđa. Šta? Dobro, imam ideju. Šta će nama kuhinja? To više nije moderno. Ja ću napraviti pravi bar. Da. Obavezno treba staviti visoke barske stolice. Tako je. I naravno obezbeđenje, da bi pazili na red. Tako je. Odlično. Čekaj. A šta ako napravimo mali prank? To će biti smešno. O Bože, kako boli! Šta je to bilo? O, znam čime da ukrasim sto. Ovdje će odlično izgledati cveće. Lepota. A za stolom možeš da sediš ne samo ti, nego i tvoji gosti. Juj, kako slatko! Jao, fuj, kako dosadno. Kao neki vrtić. Ja sam smislila nešto mnogo bolje. Sad ćete vidjeti. Malo iznenađenja za naš morski par. Šta si uradila? Sve si pokvarila? To nije smešno. Dobro, ja imam još jedan slobodan sprat. Treba ga nekako popuniti. To će biti lako. Tamo će biti dnevna soba. Dakle, stavit ću ovdje ovakvu fotelju. Zatim malo kućnih biljaka. Obavezno stočić. I naravno, televizor. Sedi ovdje i uživaj. O, kako je cool ispalo. Šta? Ne mešaj se, gledaj svoje posla. Baš me briga. Mi ćemo imati kauč, malu fotelju i sto sa cvećem. Preslatko. A tu će biti kutak za umetnost, jer si ti nama velika umetnica. Obožavam te, ti si najbolja. Hajde, nacrtaj nešto lepo. Wow, divno, svaka čast. Krov kuće je gotov. Treba ga ukrasiti. Mislim da će zvezda odlično izgledati na njemu. Neš, koliko je bolje? A još ću napraviti veliku zabavu ovdje. A vidi, to je pravi vodeni tobogan. Šta, jel tako? Pa dobro, i mi imamo takav tobogan. Ali bolje od vašeg. Jo, da li smo se uradile? Znači sada možemo mirno da se igramo? Prvo ćemo ući u ovu sobu. O, šta je to? Izgleda da je taksi stigao. Naša kočija je spremna da krene. Morski konji će vas odvesti gde god poželite. Dakle, hajde da vidimo kakve kućice su ispale. Baš su lepe, jel da? Pogledajte svaki sprat. Izgleda ekstra, jel da? Napišite u komentarima svoje mišljenje. Čija kuća vam se najviše dopada? A meni se sviđaju obe. A mnogo su slatke. To je neverovatno. A jel bi htjeli sebi možda takvu kuću? Dakle, mislim da je pravo vreme da se spustimo po našem toboganu. To je jako zabavno. O, da, cool. Da, baš je zgodno spuštati se na donji sprat. Eto tako. Odlično.
I šta to radiš? Ti si prva počela. Pa dobro, ajde zajedno da se